Postoji, doktore, ponovo pominjem liniju. Dokle se može i dokle lekar može da pomogne da spase život. Međutim, postoje situacije u koje dolazi nemoć, a to je najteže. Znate, kad vidite pacijenta, otprilike imate naznaku šta se dešava. Znači, to je ono što i to vrlo brzo se desi. Dakle, mi smo imali ljude koji su po 20 dana na našim veštačkoj ventilaciji. Na respiratorima, je li tako? Pa da, mi smo taj naslov respirator nasledili od predsednika, to je pogrešan naziv potpuno. Dobro, Ventilator je izvinite. pravilno. Da. Zato što su ventilacija jedno, respiracija je drugo. Respiracija se vrši na alveokapularnoj Da. membrani, gde vazduh prodire u krv i tu niko ništa ne može da urade, a ventilator je taj koji diše i oponaša disanje pokrete čoveka, dakle, ugurava i izbacuje vazduh iz. Tako da, ja bih ipak pričao o ventilatorima, U ne o redu, respiratorima. samo sam želeo da pomenem to da narodu bude bliže. Ajmo da se vratimo na to. Čovek u teškoj situaciji je pred vama. I kakvih je bilo trenutaka, ja vidim i po vašem licu kada pričate da je izraz, pa tako, dosta, e tako, sad je bolje malo. Bilo je teških slučajeva koji su kobno završavali. A moj najmlađi pacijent koji je nošen završio je 95 godina. 20 95 godina. 95. 95 godište. Da, razumeo sam. 1995. Dobro, moramo odmah da vas pitam da tu malo razbijemo i to. Jer njega, da tako kažem, ubio COVID ili neka prateća bolest? Ili je COVID izazvao tešku bolest? To su više stručna pitanja koja ja čak i ne umem da postavim. Ali ste me razumeli šta hoću. Pa da, otprilike pre mog odlaska moje informacije su bile isto slične priče koje hoćete da jel ja vama kažem. Da oboljevaju samo pacijenti uzrasne dobe starije ili imunodeficijentni, odnosno hroničari kojima pritisak, ne znam, povećan krvni pritisak, neregulisani dijabet. Međutim, kada sam došao tamo, to je jedna druga priča. Jeste, ima većina ljudi koji imaju svoje neke hronične bolesti, ali imate ljude za koje uopšte ne možete da naslutite zašto tok njihove bolesti ide tim putem. Tako da, mislim da će još uvek biti priča zašto i kako, zašto potpuno zdrav, čak i bez tih pratećih, zašto sportista ide u lošem pravcu. Zašto čovek koji ne koristi nikakve lekove nije koristio. Konkretno, taj dečko je malo teži bio. A šta je kod njega bilo? Kod njega je krenuo sa temperaturom, normalno kao što i kreće, više nedeljnom, sa mogućnošću pisanja i to je dobro išlo do jedno 3 nedelje, a onda 4. nedelje počeo da se urušava i sve snage. Došlo je do jednog tipa ventilatora sa povećanim protokom. To je bilo dobro opet nedelju dana, pa opet nedelju dana je prešao na klasičan ventilator, odnosno nije on prešao, nego smo ga prebacili na klasičan ventilator i, nažalost, je njegov rođeni brat je sa kliničkom slikom potpuno lako u životu, bio je na spratu više, a ovaj dečko je, kažem, završen.